I ovo što se sada dešava po Srbiji, to je sazrevanje naroda. To je buđenje vas, tako da više nikada ne zaspite i više nikada ne dozvolite da se ova ili slična vlast ponovi. Kada ode Milošević, nikada više slična vlast. Kogod od nas pokuša da ga imitira, već posle 5 minuta da ga prepoznate i da kažete odlazi, dosta nam je bio jedan Milošević u 20. veku, ne treba nam u 21. veku niko sličan. To je ono što ste dužni sebi i svojoj zemlji. Pre 20 godina ubijen je Zoran Đinđić. Ova trauma otvorena marta 2003. godine traje još i danas. Šta je tada bila država, a šta mafija? Kako se Srbija danas seća svog ubijenog premijera? Šta jeste, a šta nije Đinđićeva državnička i politička zaostavština? Ova i druga pitanja čine kolektivno sećanje. Najvažnije od svih glasi koliko je atentat na Zorana Đinđića bio hronika najavljene smrti? Odgovori sadrže sve neuralgične tačke. Radi se o ratovima, tranziciji, demokratiji, budućnosti zemlje i njenoj orijentaciji. Radi se o tome kakvi smo i šta bi mogli biti. Priča o Zoranu Đinđiću, zato je priča o Srbiji. Početkom 70. godina prošlog veka, Zoran Đinđić je student filozofije i politički aktivista. Dakle, Zoran Đinđić je bio u prvom redu anarhist, buntovnik. Za njega je Savez komunista bio buržoaska stranka i tako se izražim, dotle išlo to njegovo odvičarenje. Učesnik je u pisanju deklaracije studenata Ljubljanskog, Zagrebačkog i Beogradskog filozofskog fakulteta, koja kaže da u zbilji postoji samo vlast onih koji su uzurpirali ime radničke klase, odnosno vlast komunističke vrhuške. Deklaracija je zabranjena. Đinđić je na udaru režima. Sa petoricom kolega sude mu u Ljubljani, gde je deklaracija doneta. Optuženi dolaze dan ranije i smeštaju se u studentskoj komuni. No, vrlo brzo nakon što smo legli, opkoljeni smo jakim policijskim snagama. Optužene i njihove prijatelje policija privodi u specijalni objekat van Ljubljane. I bez ikakvog saslušanja, pred zoru pušteni da pješačimo 6 ili 7 kilometara do Ljubljane. Đinđić i drugovi osuđeni su na 6 meseci zatvora, uslovno 2 godine. Vlasti mu skraćuje pravo na pasoše. Upravo Zoran Đinđić prvi dobio pasoš i to zahvaljujući nekim kolateralnim vezama njegovog oca s ne znam kim već. Doktorske studije Đinđić nastavlja u Nemačkoj, gde doktorira 1979. godine. Njegova uverenja više nisu ista. Kada je u potpunosti preuzeo postavke klasičnog liberalizma. Baš liberal ne bi rekao, mislim da je više bio socijaldemokrata nego što bio liberal. Ali se odrekao marksizma u onom smislu koju verovao na početku svojih studija. Njegova politika ide od anarhizma ka prosvećenom apsolutizmu, ali je sva obeležena pragmatizmom. I to pre svega filozofskim pragmatizmom, Pirsovim, ali i političkim pragmatizmom da gleda računicu u onom što radi. Vrativši se u Beograd 1987. Đinđić radi u Centru za filozofiju i društvenu teoriju. Ja sam radila sa njim u Institutu za filozofiju i društvenu teoriju, on nikad nije dolazio. Znači, stalno se javlja u časopisima i stalno je bio u javnosti. 4 knjige objavljene, nekoliko prevoda, nekoliko desetina članaka. Uz pisanje, Đinđić gostuje na radiju i televiziji. Govorio je u metaforama, to smo čuli možda prvi put, i govorio je potpuno nerazumljivo. I mi smo rekli posle tog intervjua, plašimo se da te niko zapravo nije razumeo.
I ja sutra da, kad sam došao kod mojih sudarata, oni mi kažu, ko je bio onaj, šta je ono pričao da nema morala u državi i da je to... Pa onda se meni to sve morala ponovo da objasnim, zato što je to bilo senzacionalno. To je vreme uspona Slobodana Miloševića. Išao je na neke od tih mitinga da vidi kako narod reaguje na to što se tamo govori, da vidi kako, kaže, narod diše. Drugovi, mi smo čuli sve zahteve koje ste vi postavili. Da se sprovede privredna reforma, da se sprovede reforma političkog sistema i da se zaustavi kontrarevolucija na Kosovu. Pad Berlinskog zida ujedno je i kraj Đinđićeve naučne karijere. U novembru 1989. jedan je od osnivača Demokratske stranke. Za njenog predsednika izabran je Dragoljub Mićunović. I vi ste zapravo, ako se pojednostavi stvar, tu imali liberalno-demokratsko krilo i socijaldemokratsko krilo. Ovo socijaldemokratsko krilo, to je bilo Mićunović, Ljuba Tadić, Inić i, razume se, Đinđić. S ove druge strane su bili Čavoški, Koštunica, Pekić. Tu su bile razne heterogena mišljenja o raznim stvarima. Dosta se debatovalo na tom izvršnom odboru, ali je bila glavna stvar borba za demokratiju. Tu su svi bili jedinstveni. Đinđić se okušava i kao preduzetnik. Kada su uveli prve kompjutere u Nemačkoj, onda je rashodovan veliki broj elektronskih mašina, i to odličnih električnih mašina, on je uvezio preko 5000 u Srbiju. Bio je preduzimljiv i veoma snalažljiv s novcem. Krajem 1990. održavaju se prvi višestranački izbori u Srbiji. Đinđić je kandidat za poslanika i predsednik izvršnog odbora Demokratske stranke. On je o svemu brinuo u stranci. Od osmišljavanja kampanje, od angažovanja ljudi, smisla, ciljeva, izrade marketinškog materijala, o svemu je on brinuo. Više liči na nekog menadžera nego na nekog političkog lidera kad u pitanju sama stranka. Izbori 1990. održavaju se po većinskom sistemu. Bilo je prirodno da budem kandidat tamo gde živim. A Đinđić koji je određio gde će ko biti poslove u mesnu zajednicu 25. maj na Novi Beograd. Izgubio sam i to dosta tesno, ali sam izgubio. Realno ni Đinđić ni Demokratska stranka nisu ozbiljno stajali. Više su bili na dnu nego što su stajali. To nije bila, nisu bili ozbiljni rejtinzi. Bilo je bitno samo za i protiv Milošević. I nekako se vrtimo u tom krugu već jako dugo. Za i protiv nečega. U to vreme, 90. godina, se jedino od opozicije ozbiljnije prepoznavao SPO. Posle teškog poraza, opozicija se žali na nepoštene izborne uslove. Za demokratiju nije dovoljno da vlast ne hapsi opoziciju, kaže Đinđić. Rezultat koji smo postigli tada je bio ispod i mojih očekivanja. Znači, ja sam mislio da ćemo dobiti možda 15 do 20 poslanika, pa čak je bila kladionica, dobili smo samo 7. Jedan od njih je i Zoran Đinđić. Ono više nema ni onaj Repić, on više ne govori onim jezikom koji je govorio iz početka. Ima isto tu brzinu, neverovatnu. On je uvek imao logičke, odlične govore držao u skupštini. Uz metafore koje krase njegov govor i jezik uopšte, duhovitost je nešto što vidi se da je to poneto genetski. Primjer, jednom u parlamentu ja sam htio da govorim ćuteći. 10 minuta ćutim za govornicom i kažem to kao šefu kluba. On kaže, dobro da si mi to rekao, idem u hodnik da te slušam. Skupštinske rasprave odlaze u drugi plan. U prvom je ubrzani raspad Jugoslavije. Uzdrman demonstracijama 9. marta 1991. Milošević započinje obračun srpskog i hrvatskog nacionalizma. 90. godina smo, Zoran Đinđić i ja, bili na različitim političkim pozicijama. Ja sam bio jedan od najviših predstavnika aktuelne vlasti u Crnoj Gori, koja je, rekao bih, po logici stvari i po inerciji prethodnog vremena sarađivala sa vlastima u Srbiji. A Zoran Đinđić je u tom periodu bio opozicionar i nekako po logici stvari tada nismo imali intenzivnije kontakte.
Ali kakvi su stavovi Demokratske stranke i Đinđića prema ratu i raspadu države? Pekić je to najbolje formulisao. On je rekao, mi nećemo uništavati Jugoslaviju, ali nećemo dopustiti da Jugoslavija uništi nas. Znači, oni su nekako mislili ovako. Mi smatramo da je najbolje da opstane Jugoslavija. Ali ako ne opstane Jugoslavija, onda će onda se priklone više ovom nekakvom drugom planu, koji nikad nije bio izgovoren, ali to je bio nekakav srpski plan. Nije to bio rat koji se dešava u Tanzaniji, nego nešto u čemu je naš narod učestvovao preko reke, a i mi smo bili već pod sankcijama. Jugoslavija u svom ustavu ima određene obaveze prema Srbima koji žive izvan Jugoslavije i nikakvim sporazumima i međusobnim priznavanjima ona se tih obaveza ne može da odrekne. Srbija se budi sva! Najpoznatija paravojna jedinica iz Srbije je Srpska dobrovoljačka garda. Njen komandant, Željko Ražnatović Arkan, je na crvenim poternicama Interpola i od 1992. narodni poslanik. Ja sam Arkan bio fasciniran Đinđićem. Bio fasciniran Đinđićem, ja mislim bio fasciniran njegovom hrabrošću da im kaže u lice što je imao u toj skupštini. Arkana sam upoznao u skupštini, kaže Đinđić. Sedeo u redu ispod mene. Sreli smo se i na dve ili tri različite slave, kod Mome Kapora ili Milorada Vučelića, ali u društvu od 20 do 30 ljudi. Nikada nismo razgovarali u četiri oka. Operativni komandant Arkanove garde zove se Milorad Ulemek Legija. Ipak, najvažnija paravojna jedinica državne bezbednosti Srbije su crvene beretke. Njen pripadnik je i Zvezdan Jovanović. U isto vreme, režim satanizuje Đinđića. Izdajnik da je nemački špijun, da je Hitlerov unuk, sviđa što bilo je toga. Morali smo da vodimo računa njegove bezbednosti. Morali smo da, znači, bilo je, upašće nam neko, premlatiće nas. 93. je Zoranu Đinđiću bila upućena prva pretnja ubistva. Zoran je bio svestan da je u stalnoj observaciji, ne samo on, nego i svi u njegovom okruženju. To je bilo mnogo opasnije vreme, bez obzira o to što se priča od onog vremena nego danas. Ružica Đinđić je jednom rekla, 12 godina sam se spremala da budem udovica kad je Zoran ubijen. Nije to bez razloga. Zbog rata u Bosni i Hercegovini, Ujedinjene nacije 1992. uvode sankcije Saveznoj Republici Jugoslaviji. Pod pritiskom javnosti, Milošević raspisuje vanredne izbore. DS potresa sukob oko ulaska u DEPOS, koaliciju koja čine partije i javne ličnosti. Ti politički neangažovani intelektualci, ugledne javne ličnosti, pre svega akademici, naučnici i umetnici, bili neko, da kažem, jezgro te buduće političke snage, nekog pokreta. A razlog zbog čega nismo verovali u DEPOS, jer smo smatrali da razni pojedinci odjednom počinju da igraju neku ulogu koju nisu, kako kažem, zaslužili u političkom životu. Predvođeni Mićunovićem i Đinđićem, većina članstva je protiv DEPOS-a. Manjina osniva Demokratsku stranku Srbije na čelu sa Vojislavom Koštunicom. Jedan od razloga zbog kojih sam na kraju ostala u Demokratskoj stranci u to vreme Mićunovića je što su svi ekonomisti ostali, tako se pocepalo. Pravnici su otišli svi u DSS, a ekonomisti su ostali. Posle izbora 1992. socijalisti formiraju manjinsku vladu uz podršku radikala. Među njima je i poslanik koji obećava, Aleksandar Vučić. Demokratska stranka osvaja samo 6 mandata. Stanje u partiji je sumorno. Iskrivljena je i lažna svest naših vodećih ljudi o snazi naše stranke. Mi verujemo da smo važan faktor, a kada dođe do glasanja, mi smo u stvari niko i ništa. Imamo 5, 6 ili 7 poslanika, kaže Đinđić. Istovremeno, Srbiju pustoše sankcije, hiperinflacija i kriminal. Dušan Spasojević i Mile Luković Kum ulaze u svet kriminala. Mi smo njih hapsili na parkingu VMA, gde su obijali automobile. Ljudi koji izdolaze dobiđu svoju familiju, koji su ranjeni na ratištima,
po Hrvatskoj i Bosni. Par puta smo ih tu hapsili i tada su bili jedni obični klošari, mi to policajci kažemo, jajare. Da bi započeo pregovore o izvlačenju iz rata, Milošević prekida saradnju sa radikalima. Novi izbori su krajem 1993. Zoran hteo jednu agilniju stranku, osnovao jedan tip narodne stranke sa širokom bazom članstva i da tu treba da više se angažujemo u unutrašnjosti i na produbljivanju tih organizacionih aspekata stranke. Zoran je tada insistirao da on bude vođa liste. Zato što je smatrao da hoćeš nešto da uradiš na političkoj sceni Srbije, nemaš ništa da uradiš sa 6 poslanika, koliko smo mi tada imali. Mogu li se sa Miloševićem okončati ratovi i izolacija? Grupa biznismena oko Đinđića veruje da mogu. To su Milan Beko, Milorad Kostić, Slobodan Radulović i drugi. Zoran je smatrao da ako takvi ljudi budu na listi Demokratske stranke, da će to na neki način da razbije strah kod birača i da će reći pa ništa nije strašno. I mislim da je jedna od Zoranovih karakteristika to bila ta što je lako verovao ljudima i lako im je verovao na prvu loptu. Ja sam gajao skepsu prema tom i to sam uskrenuo pažnju. Jedan put na jednom sastanku gde je bio jedan od tih biznismena, kada sam ušao nešto povredljivo da mu kažem, on je rekao slobodno reci, pre njim rekao doći ću kasnije. Obratit će se nosilac svih izbornih lista, dr. Zoran Đinđić. Đinđić osvaja većinu u glavnom odboru Demokratske stranke i postaje nosilac izborne liste. Ako ne osvojimo 20 mandata, povlačim se iz politike, obećava Đinđić. Krajem 1993. započinje izbornu kampanju sa dobro osmišljenim marketingom. Tako da smo mi u toj kampanji bili rasterećeni. Za 7 do 10 dana smo mi napunili budžet koji uopšte nije bio mali. On je smislio tu varijantu door to door, od vrata do vrata. Zoran Đinđić je u kampanji pošteno 1923. obišao 157 mesta u Srbiji. Pijace, ulice, kafane. Tada sam ja napadala Zorana Đinđića zato što je on primenio strategiju kao da je pola tu, pola ovamo. Znači, on je ovako, ogrne se kaputom, pošto on imao jedno vrlo lepo građen, bio i zgodan čovek, znači, ogrne se kaputom i onda ide po zdravstvenim institucijama, tamo se zdravi i tako, onda se slika sa bebom koja se tek rodila. Znači imao potpuno drugu kampanju koja je nekako izgledala kao da je blizu vlasti. Mi jesmo pravili neku vrstu privida, ne saradnje, nego, kao bi rekla, ublažavanja odnosa sa SPS-om danas ne bi napadali. DS postiže veliki uspeh. Osvaja 29 poslaničkih mandata. Socijalisti ne mogu sami sastaviti vladu, pa javno spekuliše da će Milošević poveriti Đinđiću funkciju premijera. Došao je kod mene i saopštio mi da mu je ponuđena funkcija predsednika vlade, piše Dragoljub Mićunović. To mu je, kaže, ponudio sam Milošević. Nisam bio iznenađen. Podsjetio sam ga da je isto to nudio i Ćosiću i Paniću. Zoran mi je rekao da je nudio to da Demokratska uđe u vlast, ali vratno kao neki prilepak. Kao opravdanje nije ovo baš takva autoritarna vlast, evo tu su i demokrate. On je dao nama pola vlade, ali da bude njegov premijer, njegov ministar financija, njegov ministar policije. Ostalo mi da biramo polovinu. A ako se dogovorimo oko strateških promjena koje će sutra da okrenu stanje u Srbiji, da bude ne bolje, nego mnogo bolje nego što je bilo tada, tu možemo da pričamo o nekakvoj saradnji, naravno do toga nije bilo ništa. Mislim da Milošević od toga odustao vrlo brzo, jer je shvatio da ipak da je Đinđić malo opasniji partner nego što bi neki drugi bio. Da nije hteo da bude predsjednik, možda bismo i napravili sporazum. Milošević je prihvatao sve osim toga. I zaista je hteo da ide u vladu, to je činjenica. Ja se danas pitam da li sam više postupao partijski nego državno. Jer šta je bilo sa ratom, možda bi se prezaustavio, sporazum, šta je bilo sa Kosovom i Metohijom i tako dalje, i tako dalje. To su ozbiljna pitanja koja bi tražila i ozbiljnu raspravu. Posle izbora 1993. Đinđić je zatražio smenu Mićunovića. Na izbornoj skupštini Demokratske stranke Mićunović se obratio Đinđiću rečima. Teško mi je i žao što ne mogu citirati Šekspirovog Marka Antonija, koji je nad Cezarovim lešom rekao: a Brut je ipak pošten čovek.
dobio je veliki aplauz i podneo ostavku. Zoran Đinđić je novi predsednik Demokratske stranke. Znaš kako, uvek ti je žao onoga koji izgubi. Ja lično sam mislila da je to bilo potrebno. Sve su to situacije, pogotovo kad niste duboko uključeni u taj sukob, nego gledate malo sa strane, onda vam to teško pada. Nekad mislite da je bespotreban taj sukob, da je mogu da se nađe kompromis, ali to očigledno nije tako. Milošević formira vladu uz pomoć Nove demokratije i nekoliko biznismena sa liste Demokratske stranke. Premijer je Mirko Marjanović. I doživeo je i taj prelazak kao neku vrstu ličnog izdajstva. Đinđić unosi organizacione promene u Demokratsku stranku. Da pretvori Demokratsku stranku u veliku stranku, da uvede neku vrstu konkurencije između ljudi koji vode opštinske odbore, da u zavisnosti od toga kakve rezultate postignu, da onda se eventualno plasiraju na tim listama za poslanike. Znači, reagovao je onako kako je neko zaslužio ili kako on misli da je zaslužio. Ali imao je osjećaj da bude i pravdoljubiv s jedne strane, a da ne bude osvetoljubiv. To je vrlo značajna osobina Zorana Đinđića. Ja to mogu da kažem, jer sam se s njim isporio, za razliku od mnogih koji nisu. Da nisam zbog toga doživeo svetoljubivost. Dok Republici Srpskoj prete vazdušni napad i NATO-a, Milošević zateže odnose sa Radovanom Karadžićem. Đinđić iznenada odlazi na Pale. Moj utisak je potvrdio informacije koje sam ranije čuo, a to je da nema nikakve razlike između onog poslednjeg čoveka na barikadi i Karadžića, izjavljuje Đinđić. Đinđić i Karadžić u istoj rečenici, nama je to delovalo užasno. Da li je to bilo da stane na Drini i da kaže ova reka još neće biti reka podjela 93. godine u izborima, već je reka spajanja, ili da li je to bilo da povodom bombardovanja Republike Srpske 95. godine od NATO-a ode na Pale iz solidarnosti, ali i iz pragmatizma, znajući da to narod hoće da pozdravi, iako su zli jezici to proglasili posle da išlo da peče vola, što je neistina. Zanemite, zaboravite, smo mi pokušali u suštini da Karadžića uvučemo u mirovni proces. I zbog toga mislim da je ono vladalo jedan tip paranoje među SPS-om da protiv Miloševića rade Karadžić, Demokratska stranka i zapadne sile. Da ga pretvorimo u političara, u diplomatu koji će da ono što je već ostvareno tom njihovom borbom, da se to nekako stabilizuje i da se ne ide više ni u borbu, ni u krv, ni u neku mogućnost da zapad ili ko zna ko uzvrati jačom merom i da poništi to što je urađeno do tad. Zoran je bio početku jedan mondijalista u najlepšem smislu te reči. Ali on polako postaje nacionalno odgovoran. Zato što smatram da je Zoran Đinđić uspeo da napravi razliku između nacionaliste i patriote. Nacionalista to su oni koji govore o namerama, motivima. Patriote su oni koji su spremni da urade nešto konkretno. Na Palama je ipak neko drugi mnogo uverljiviji od Đinđića. Ja sam Jovica Stanišić, šef državne bezbednosti Srbije i boravim ovde kao specijalni izaslanik predsednika Miloševića. Stanišić oslobađa pripadnike mirovnih snaga koje je Vojska Republike Srpske uzela za taoce. U njegovoj pratnji je i Zvezdan Jovanović. Rat u Hrvatskoj završava tužnim izbegličkim kolonama iz Krajine u avgustu 1995. Građanima Republike Srpske želim uspešnu Republiku Srpsku. I želim im mir i saradnju sa Muslimansko-Hrvatskom federacijom. U novembru 1995. Dejtonski sporazum donosi mir u Bosnu i Hercegovinu. Milošević je faktor mira i stabilnosti za međunarodnu zajednicu. Opozicija u Srbiji ujedinjuje se protiv njega. Đinđić je zvao je Koštunicu, zvao je Bene i zvao je Draškovića, naravno. Kaže, približava se godišnjica 9. marta, bit će 5 godina 9. marta. I šta vi mislite da mi probamo da organizujemo da miting? Jako dugo nije bilo okupljenja uopšte. Srbija!
prvi miting je bio u Kragujevcu, drugi u Beogradu, treći u Nišu, pa su, je u Nišu bilo najavljeno zajedno SPO, Demokratska stranka, Građanski savez. Pa smo bili, ne znam, na primjer u Ivanjici, pa smo bili u Arilju, pa smo bili tako. I svuda je to jako dobro dočekano. I svuda su nam ta publika vikala zajedno, zajedno, zajedno. Tako da smo se mi nekako posle i dogovorili da se koalicija zove Zajedno. Kad sam razgovarao sa Vukom i Zoranom i rekao, oni su rekli, ono, imamo šanse u Beogradu, Novom Sadu i Kragujevcu, ja sam rekao, i u Nišu. Niko van Niša nije znao kako je realno stanje u Nišu. A tad je još tada, 1991. 1993. je otpušteno ono skoro 90% ljudi iz elektronske industrije, mašinske industrije. Stala je privreda i kuvalo se onako. Zoran Đinđić je dao intervju Ninu i rekao, naš cilj je da osvojimo Beograd i još 20 velikih gradova u Srbiji. I ja ću biti gradonačelnik Beograda. Na izborima za Skupštinu SR Jugoslavije u jesen 1996. koalicija Zajedno doživljava debakl. Ali na opšte iznenađenje vodi u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu, Nišu i 40 opština. Demokratsku stranku zahvata optimističko raspoloženje. Počeli su da dolaze ljudi, da donose neka pića. I ja sećam, on je to samo gura ovako pod sto. I sve vreme pitao, a Niš, a Niš, a Niš. Zaklinjem se da ću sve svoje snage posvetiti očuvanju suverenosti i celine teritorije Republike Srbije, ostvarivanju ljudskih i građanskih sloboda i prava, poštovanju i odbrani Ustava i zakona. Niko ne zna Miloševićev stav prema naznakama da se opoziciji smeši pobeda na lokalnim izborima. Tadašnji naš direktor stranke, Miša Samofalov, mi je rekao, sad će krenuti da poništavaju. Oni su prepravljali olovkom. Ako su osvojili 386 glasova, onda tu trojku pretvore u osmicu, pa ispadne 880 i tako nešto. I u toku noći smo ih uhvatili u izborne krađe. Tako da je Niš saznao i mi smo već drugo veče imali skoro 10.000 ljudi na ulici. Protesti zbog izbornih krađa počinju i u Beogradu. Dogovorili smo se sa skupima ispred Skupštine i onda smo stajali, počela neka kiša da pada, tako bio neki novembar. Sutra nas je bilo nešto malo više i tako je to trajalo 2-3 dana i odjednom je taj narod onda odjednom se pojavio i onda je taj protest izbio. Zbog ogromne izborne krađe širi se talas građanskog protesta. Započet je u Nišu, najmasovniji je u Beogradu. Šta mislite, ko je jači u Srbiji? Ko će pobediti? U zimu 1996. Zoran Đinđić je iz stranačkog prerasti u nacionalnog lidera. Do tada je vodio partiju u kojoj demokratija nije bila prazna reč. Međutim, zimski protesti mu omogućavaju da utiče na politiku čitave zemlje. Bez Zorana Đinđića moderna i evropska Srbija postaje nezamisliva. Od sredine novembra 1996. Đinđić sa Draškovićem i Vesnom Pešić predvodi protestne šetnje. Tada je to prvi put privuklo ozbiljniju pažnju međunarodne javnosti u onom smislu da počne da razmišlja o konkretnoj pomoći. Zoran je tu igrao veliku ulogu. U decembru 1996. kontramiting socijalista izaziva žestoke sukobe. Deluje da je Srbija na ivici građanskog rata. Đinđić u januaru 1997. odlazi na slavu kod starog poznanika i visokog funkcionera Socijalističke partije Srbije, Milorada Vučevića. Nešto kasnije kreću špekulacije da se susreo i sa Miloševićem.
I posle to ispala nekakva velika afera, kako je on otišao tobož kod Miloševića, kako on izdao to sve. A mi smo uopšte kao narod skloni glasinama i skloni da poverimo najružnije stvari, da je tu padao neki dil. Kako Drašković nije bio obavešten o tom susretu, dolazi do napetosti u koaliciji. Ja sam ga sutradan pitala, jesi bio? On je rekao, bio sam. Kaže, on je pravi fijuk. Kaže, rekao je da to sve pravi i preteruje CNN. Taj razgovor nije imao efekat u tom trenutku, ali je kad su mu došli stranci, Milošević shvatio da mora da ovo popusti. Porast tenzije između Đinđića i Draškovića ne utiče na proteste, a predsednik DS-a stiče važnog saveznika. Dobio sam i zamjerke tadašnjih mojih partijskih kolega da možda previše komuniciram i previše sarađujem upravo sa Zoranom Đinđićem. Moram da kažem da je to već bilo vrijeme u kojem mi je počinjalo da bude sasvim jasno da je Milošević taj svoj politički brod okrenuo putem bez povratka. I to je postaklo i intenziviralo našu saradnju. Protesti ni posle tri meseca ne gube intenzitet. Milošević je primoran da popusti. U strano posredovanje priznaje pobedu koalicije Zajedno na lokalnim izborima. Kao što je najavio pre izbora, Đinđić je izabran za gradonačelnika Beograda. On je tada definitivno preuzeo ulogu lidera opozicije. On je stekao prepoznatljivost, ali ono što je zanimljivo, nije stekao naklonost. Tako da je ušao u onu ozbiljniju političku borbu sa vrlo niskim brojkama koje su trebalo da pokažu da je njega javno mnjenje prepoznalo ili nije ga prepoznalo kao svog lidera. Mislim, kod Draškovića postoji jedna permanentna sumnjičenost prema Demokratskoj stranci. Od 9. marta pa na ovamo. Na dan konstituisanja Skupštine grada stiže faks Srpskog pokreta obnove, gde oni zahtevaju sva ključna mesta u vladi ako želimo, ako nastavimo da Đinđić bude gradonačelnik. Mi smo se gledali šta ćemo, ajde, nemamo kut, moramo da prihvatimo ultimatum. I tako je počela ta vlast koja nije imala šanse. Đinđić zatiče katastrofalnu situaciju u glavnom gradu. On je od ujutru, kako ulazi u svoju kancelariju, počinju da zadaje zadatke, ali različite vrste. Od toga šta se dešava, zašto je moja ulica danas bila puna đubreta, do toga da treba da se uvezu neki autobus iz Berlina koju mu nemačka vlada poklanja kao novom gradonačelniku. Skidanje petokrake sa Skupštine Beograda, koje je trebalo da bude simbol poraza starog režima, postaje, međutim, još jedan sukob između Demokratske stranke i Srpskog pokreta obnove. Zoran nije želeo da se oko toga pravi cirkus i da neko ima izlači poene, a SPO je želeo da to bude simboličan povratak vremena kralja, kraljevine i uopšte tog sistema. Bukvalno je prestala komunikacija između Demokratske stranke i Srpskog pokreta obnove. Srbiju 1997. čekaju parlamentarni i predsednički izbori. Drašković ima ponudu za koalicione partnere. On je rekao, Đinđić će bude predsjednik vlade, ja ću da bude predsjednik skupštine, a on će da bude predsjednik države. Zoran je smatrao da su uslovi tako loši, da ćemo mi poginuti bukvalno bez ispaljenog metka. Drašković je to shvatio kao direktan napad na njega i umanjivanje njegovih šansi da bude predsjednik. Mi smo smatrali realistički da Vuk ne može da dobije te izbore, možda čak ni u regularnim uslovima, a pogotovo ne u uslovima koji su bili potpuno irregularni. Zajedno sa Građanskim savezom i DSS-om, DS proglašava bojkot izbora. Vuk Drašković se ipak kandiduje, ali ne prolazi u drugi krug predsjedničkih izbora. Za uzvrat, Đinđić je smenjen sa položaja gradonačelnika Beograda. Rukovodstvo Srpskog pokreta obnove prodalo je vaše glasove, vašu volju i nas, svoje koalicione partnere, SPS u julu i Šešeljevim radikalima. Ta trgovina obavljena je još mnogo pre izbora, u pohlepi za malo više vlasti i malo više novca. Bačeno je pod noge ono što smo zajedno sa vama 88 dana izborili. Srbija je duboko kriminalizowana zemlja. Pripadnici jedinice za specijalne operacije, zdravo! Zdravo!
U svakoj zemlji ima korova, samo se u Srbiji korov zaliva, konstatuje Đinđić. Crvene beretke slave jubilej. Na svečanosti u Kuli hvališu se svim onim što je Milošević godinama poricao. Komandant je Milorad Ulemek Legija, a jedinica pretorijanska garda režima. Gospodine predsjedniče, dozvolite mi da predstavim oficire veterane jedinice. Potpukovnik Jovanović Zvezdan. Dušan Spasović i Mile Luković uspinju se u podzemlju pod okriljem surčinskog klana Ljubiše Buhe. I onda su normalno ušli u vezu sa drogom i to je čitava jedna preduzeća bilo. Na Kosovu 1998. počinju sukobi između ilegalne oslobodilačke vojske Kosova i MUP-a Srbije. U Beogradu i drugim gradovima zemlje jačaju kriminal i represija režima protiv političkih neistomišljenika. Mi smo dobili informacije da su prostorije Demokratske stranke u Krunskoj ozvučene. Nas dvojica smo uglavnom sve razgovore koji su se ticali neke tehničke stvari koje bi trebali da izvedemo, a da to ne zna vlast, jedan drugom se obaštavali tako što on ode u WC, pusti česmu i onda se sagnemo obojica i pričamo ispred te česme da bi ometali prisluškivanje. To je ambijent u kojem mi ostvarujemo saradnju. Dakle, negdje suočavajući se svakodnevno sa ozbiljnom ugroženošću ne samo svog političkog opstanka, nego i svog biološkog opstanka, imajući u vidu karakter tadašnjeg režima u Saveznoj Republici Jugoslaviji. Nije nas to, da kažem, nimalo kolebalo. Bili smo, čini mi se, potpuno svjesni oba dvojica u šta se upuštamo. Posle odbijanja ultimatuma u Rambujevu, NATO napada SRJ 24. marta 1999. godine. Uz mobilizaciju proglašeno je i vanredno stanje. Miloševićeva vlast sada je neograničena. Bio sam kod njega u kući i rekao sam mu, slušaj Zorane, svi ovdje priča si ti pobjegu u Nemačku, ajde sutra da organizujemo, da ručamo u kafani Kolarac u Knez Mihajlovoj ulici, da te svi vide, Kemerića to prepričaju svima da si tu, da koristimo ta sredstva kao neki multiplikator, što bi se rekao, informacija. I on je pristao na to. Haški sud podiže optužnicu za ratne zločine protiv Miloševića i grupe njegovih saradnika. Na Uskrs 1999. ubijen je Slavko Ćuruvija, vlasnik dnevnog telegrafa i kritičar režima. Svi su znali u gradu da su ga streljali i da je to mogla da uradi samo služba. Mi smo imali svoje, da tako kažem, obaveštene izvore u državnoj službi i ja sam od jednog od njih koji je bio jako visoko pozicioniran dobio informaciju da će Zoran biti ubijen. I onda su počela nagovaranja, beži, sklanjaj se. Jedan jako blizak prijatelj i Zorana Đinđića i moj došao kod mene da me informiše da informacije koje oni imaju u Beogradu govore o njegovoj životnoj ugroženosti. Rekao je da sutra ujutru ide, da će mi Biljana, njegova sekretarica, reći kako ćemo komunicirati. Krenuli smo kao u stranku, međutim dalje smo nastavili. Imali smo nekoliko promjena automobila. Automobili su još čekali na određenim pozicijama, već spremni, puni goriva. I ja sam ga dovezao do granice sa Crnom Gorom. Tamo je prešao u sljedeće vozilo i ja sam se vratio za Beograd. To je urađeno dovoljno diskretno i pametno da je Zoran doputovao u Crnu Goru, da smo imali sve pripremljeno za njegov bezbjedan boravak u Crnoj Gori. Tu je on proveo određeno vrijeme koje je, siguran sam, pomoglo da neke najteže opasnosti u tom trenutku izbjegne. Jednog dana taj čovjek koji je bio moj kontakt iz službe me kontaktirao i rekao, slušaj, reci mu da više ne trči, to nije zdravo. I ja ga zovem odmah posle toga, javi se njegov telohranitelj, ja kažem, daj mi Zorana, gde je, kaže, evo ga, vraća se za trčanje. Ja mu kažem, Zorane, nemoj više da radiš to. Tajac. Miloševićev režim naziva Đinđića izdajnikom, optužujući ga da bira ciljeve za NATO bombardere. U stvarnosti, lider Demokratske stranke obilazi 12 zemalja kako bi obezbedio humanitarnu pomoć sa jasnom porukom.
To je bila poruka da rat nije rešenje, da bombardovanje Jugoslavije nije rešenje problema u našoj zemlji. Razaranje zemlje i NATO intervencija okončani su 9. juna 1999. Kumanovskim sporazumom. Dok srpske snage napuštaju Kosovo, Đinđić se vraća u Beograd. Kada se u julu 1999. godine Zoran Đinđić vratio iz Crne Gore, Srbija više nije bila ista kao ona iz koje je otišao. U senci srušenih mostova, opozicija je demoralisana, narod apatičan. Međutim, Đinđić ne kalkuliše. Pitanje je samo kako da građani bez krvi sruše pogubni Miloševićev režim. Taj zadatak Đinđić preuzima na sebe. Niko drugi i nije mogao da ga obavi. Mada i toj plaši da samo hoćemo da ih smenimo. Ne, i račun ćemo da im ispostavimo, i račune ćemo da im blokiramo, i pare ćemo koje su pokrali da narodu vratimo. Nećemo mi nikakve nove ideologije, nove partije, nove vlasti. Mi smo ovde da se uspostavi prirodni poredak stvari u Srbiji. Oni koji su ludi, neka se leče u ludnicama, neka se ne leče našoj deci i našoj zemlji. Udružena opozicija je bila čarobna reč. Narod hoće da vidi da smo zajedno i da nas ona podrži. Narod se pravio sukob, plašio se sukoba od našoj zemlji, plašio se građanskog rata, kojim se stalno pretilo. I stalno se pretilo opozicijom koja je nedobronamerna, koja je izdajnička, koja je plaćenička, koja je vezana za inostranstvo itd. itd. Nije bio mnogo opterećen ideologijom, osim što naravno nije odustajao od ideje pravne države, socijalne pravde, evropskih integracija, internacionalizma. On je napravio privid ozbiljno udružena opozicija, iako zapravo sem DS-a, DSS-a, pa i čak i Građanskog saveza, niko nije imao ni infrastrukturu. Jer ja sam rekao, Zorane, ti si matematički u pravu. Znači, Korać plus Batić, to je nula. Ali psihološki nije. S jedne strane je hteo da poduzme neku akciju što pre, da se vide, se vratio, da nešto radimo, ali mislim da to bi ishitreno i da to nije dalo neke velike rezultate, nažalost. Zoran je zaista hteo da se povuče. To je saopštio jednog dana na sednici predsedništva stranke. Bukvalno svi su bili zaprepašćeni. Deo članstva Demokratske stranke drži Đinđića za reč da će se povući ako Milošević opstane na vlasti do kraja godine. Ja mislim da kad je neko dugo na vlasti, a u opoziciji, da se onda gomilaju te neke zamerke i da se ljudi relativno lako okupljaju da protiv nečeg protestuju. U Demokratskoj stranci, ako hoćeš da budeš popularan, najbolje ti je da budeš protiv Zorana Đinđića. To je prosto bilo razlog da budeš uspešan. Nije bilo pitanja na kome nismo sarađivali. 13 godina smo zaista, 12 godina smo zarađivali, od toga 8 godina gotovo svakodnevno. Vrlo smo se uvažavali, izuzetno. Imali smo dva velika politička spora i nekoliko manjih. I ti sporovi su bili isključivo politički. Nikada nismo imali lični sukob. Na izbornoj skupštini Đinđić pobeđuje protiv kandidata za predsednika stranke Slobodana Vuksanovića. I ta pobeda je bila onako, ne baš, ali 1:3, ali je bilo dovoljno da se nastavi politika i da uđemo u tu godinu priprema za izbore koji je trebalo da budu 2001. godine. Početkom 2000-te nastaje Demokratska opozicija Srbije, DOS. Polako se to formiralo, onda je ta ideja dobila ozbiljne proporcije. Milošević je bio, ja to uvek kažem, hodajući mrtvac. Posle bombardovanja, on više videlo se da mu je kraj. Udruživanje opozicije prati teror režima. Posle prvog atentata na Ibarskoj magistrali,
Drašković je čudom preživeo i drugi u Budvi. Bivši predsednik Srbije Ivan Stabolić otet je i ubijen u leto 2000. Počinioci su uvek isti. Državna bezbednost, Legija i Crvene beretke. Postoje, nažalost, mnogo dublje indicije koje govore o tome da smo ušli u političku fazu u kojoj terorističke aktivnosti i ubistva pojedinaca ne samo da nisu isključena, nego naprotiv su ukalkulisana kao deo svakodnevnog političkog života. Srpski pokret obnove se povlači iz DOS-a zbog političkih razmimoilaženja. To je mi bilo sa Vukom. On ili igra glavnu ulogu ili će da pokvari igru. A suštinski SPO zapravo nije ušao u stvarnu koaliciju, jer nije ušao u koaliciju oko najvažnijih pitanja, a to je ko je protiv Miloševića. Svi pričaju, Dorane, ti si najstabilniji, najjači, najvredniji, ali on kaže, ljudi, ja imam 6%, a moramo da nađemo nekog ko će da ima 51%. I predlaže Vojislava Koštunicu. Koštunica nije imao mnogo negativnih, imao je dovoljno pozitivnih i apsolutnu poznatost, a u toj poznatosti je bilo dosta neutralnih stavova koje su mogli da se kampanjom popravljaju. Do sad ste spitali ko će. Sad imamo, evo ko će. I tog trenutka je to postalo zaista ubitačno po Miloševića. Sa čela centralnog izbornog štaba DOS-a, Đinđić vodi izbornu kampanju. Pa ništa ja novo neću reći ako kažem da je on bio i motor te kampanje i da je bio on arhitekta te kampanje. Delova kao čovjek koji ima vrlo precizan plan i koji gazi po tom planu. Ako je potrebno intervju da da u tom momentu, da reaguje, da, mislim, znači bilo šta, da izjavu, to mora tada. Ne može za sutra da ostane, ne može za neki drugi dan. Svako tvrdi da ima opštinske odbore od Subotice do Kraljeva. Onda kada odemo negde u posetu, onda shvatimo da imaju jednog penzionera i jednu domaćicu koja je tu samo zbog broja. Putovala se mnogo, mislim da su u okviru jedne kampanje bili nešto više od 20 i nešto dana bez prestaka na putu sa dolaskom popodne, jedno ili dva boravka u Beogradu. Bilo je svih vrsta pomoći u granicama u kojima je Crna Gora mogla. Takođe, hoću da vam kažem, vrlo otvoreno, mi smo tada, ne učestvujući na izborima, vodili jaku kampanju protiv izbora i protiv do tadašnje vlasti Savezne Republike Jugoslavije. Mi smo se tada pripremali za jedan dugotrajni period proces smenjivanja Miloševića. Ja bar nisam tada očekivao da se on može tako brzo skinuti. Ja sam mislio da to možda i godinu dana potrebno i tako dalje. Trenutak istine je 24. septembar 2000. Na izborima pobeđuju DOS i Koštunica. Milošević odbija da prizna poraz. Naš argument je jasan. 145.000 glasova koji su neraspakovani stigli sa Kosova, sa mesta na kojima nisu održani izbori, nisu regularni glasovi. Kada se ti glasovi odbiju od ukupnog rezultata, gospodin Koštunica ima preko 50%. Dakle, u prvom krugu je pobednik gospodin Koštunica. Izborni štab Demokratske stranke dobio spisak za likvidaciju, ljudi koji su bili predviđeni za likvidaciju. Naravno, prvi na spisku je bio Zoran Đinđić. Ljudi koji su brinuli o Zoranove bezbednosti, zajedno sa njim doneli su odluku da Zoran tih nekoliko dana pre 5. oktobra više ne ide kući, nego da spava u Demokratskoj stranci, u centrali, u Krunskoj 69. A dole u prizemlju je bilo naoružano obezbeđenje, dvoje, troje ljudi. Naravno, nismo hteli mi da pucamo, nismo hteli da radimo bilo šta, ali smo bili spremni da pružimo otpor. Kad kažem da je bio spreman na krvoproliće, bio je spreman na to da prvi bude žrtva tog krvoprolića. Imali smo indikacije da ima elemenata u vojsci koje neće dozvoliti da se vojska upotrebi protiv naroda. Imali smo neke kontakte. Iako posle izbora rastu strah i napetost, Milošević nepovratno gubi moć. Brojni nosioci njegovog režima, ali i podzemlje, nude DOS-u svoje usluge. Đinđić nema iluzija.
Mafija gubi svoju državu i sada traži novu, kaže on. Ljudi su već shvatili. Ne da treba da stavimo našu stranu zbog nekog interesa, nego naprosto dosta više s ovim. Imali smo najveći strah od crvenih beretki, od paravojski. Zato u noći 4. oktobra Đinđić kreće na opasni i tajni sastanak. On je strčao one stepenice, stranke, ušli smo u kola i rekao je vozi. Nisam znao gde idemo. Na svaki nekoliko minuta je neko pozvao Zorana i rekao mu gde da skreće. Shvatili smo da je neko ko je iza nas svo vreme. Pretpostavljam da su ljudi koji su to zvali i usmeravali nas gde idemo, pokušavali da provere da li neko prati. I u jednom momentu su krenuli u jednu ulicu gde nam je rečeno da skrenemo i da stanemo. Reč je o ulici Admirala Geprata. Stali smo, gasi svetlo, gasi automobil. U roku od nekoliko sekundi su se oko nas se pojavilo 3-4, možda i više džipova. Ušli su, izašli su ljudi koji su bili potpuno maskirani. Tu se desio razgovor sa Legijom, tada šefom crvenih beretki. Legija prelazi na pobedničku stranu u poslednjem času. Ogroman broj građana iz čitave Srbije 5. oktobra ruši Miloševićev režim kao kulu od karata. 5. oktobar 2000. godine bio je dramatičan. Ponekad nasilan, haotičan i pre svega istorijski. Korist od pobede narodne volje danas imaju svi. Kako ovi koji su rušili jedan pogubni režim, tako i ovi koji su ga branili. Uspeh 5. oktobra u velikoj meri je životno delo Zorana Đinđića. 5. oktobar definitivno nije bio spontan, dakle nismo znali gde idemo, u kojim pravcima idemo, zbog čega idemo prema tim institucijama. To je nešto što danas ljudi zaboravljaju i teško im je to objasniti, koliko je 5. oktobar bio rovit i osetljiv, koliko je to sve visilo u koncu, koliko se nije znalo šta nosi dan, šta nosi noć. Da li je moguće da su ljudi zaboravili tu noć između 5. i 6. oktobra, parlament, skupština, još gori? Ljudi sa ulica odlaze, ostalo 10-20 hiljada. U neko doba javljaju sa Voždovca da su tenkovi krenuli. Mi sedimo u onoj skupštini grada, u starom dvoru, ono, Đinđić ima pancir, Vladan Batić ima pancir. I se Đinđić kod danas pamtim kako je rekao, kaže, oni ako noćas dođu, ne dolaze da nas hapse. I onda on tražio da se zovu sa svih strana, da mi pravimo naše članstvo da se skupi, da ne idemo kući, da se spava na travnjaku, da se bude ujutru tu, da režim vidi da je narod ostao i da ne odlazi dok Milošević ne proglasi da je poražen. Milošević konačno priznaje poraz. Inauguracija Vojislava Koštunice kao predsjednika Savezne Republike Jugoslavije održava se 7. oktobra 2000-te. Sve je izgledalo glamurozno, ali se osjećalo da je sve to fasada bez supstance. Osjećalo se da tu nema vlasti i da sve to može da bude vrlo prolazno, primećuje Đinđić. Uradila sam neki kratak intervju sa Koštunicom i sećam se da sam ga prvo pitala. Vi izgledate kao da se pitate, a šta mi je ovo trebalo? On je otprilike kompor. Ja sam se kao građanka uplašila, razmišljala šta se ovde dešava. Ko je ovde i da li uopšte preuzeo neku vlast? Pojedinci iz takozvanih kriznih štabova preotimaju uprave preduzeća i institucije. Đinđić im ubrzo staje na kraj. Na njegov predlog nastaje prelazna vlast DOS-a, SPO-a i SPS-a. Zoran je rekao da se formiraju prelazna ministarstva, tri koministra na važnim funkcijama kao što je bilo ministarstvo policije. I mislim da je tim potezom očuvao glave mnogima. Mislim, za mene je bilo poniženje da 6. ili 7.
oktobra u moju kancelariju koja je bila na nekoj ilegalnoj poziciji, tada smo se svi nekako imali te pozicije, pojavio Željko Mitrović i rekao je kao, ja znam da vi imate puno problema i eto ja imam neku frekvenciju gradsku, ovde regionalnu, ja bih to vama poklonio, imam i 5 studija, jedan studio bih vam dao i tako dalje. Ja sam bio potpuno šokiran, bio sam dosta ljut, on je rekao, ne znam zašto si ti to ljut, mojim prijateljima iz DOS-a se to neće svideti kad im budem pričao, ja zaista te ne razumem. Mada DOS uživa ogromnu podršku građana, heterogeni sastav pokazuje prve pukotine unutar koalicije. Lako je danas biti pametan pa reći što niste to jednim potezom kao sabljom posekli. To je lako reći, ali u ono doba, ko se sve pojavio, ko se sve prišljamčio posle 2000. godine. Bilo je jako mnogo onih koji su prosto lovili u mutnom. I moram reći, neki od njih su dosta i ulovili. Na izborima krajem 2000-te DOS osvaja dvotrećinsku većinu u Skupštini Srbije. Koštunica tada dolazi do tog pozitivnog stava o sebi, dolazi do 80% ljudi. Đinđić raste tada, on dolazi tada do 50% ljudi koji dobro misle njemu. Politički život posle pada Miloševića ima dva pola. Koštunicu i Đinđića. Među njima nikad nije bilo nikakve sloge i saradnje. Oni su prirodni antipodi. Oni su antipodi u shvatanju sveta. Obojica su intelektualci, suvereni, ali se razlikuju bitno u pristupu, u shvatanju politike. Jedan i drugi su demokrate, samo što ovde imate jednog demokratu koji je za efikasnost, nada sve za efikasnost, drugi je za poredak i, da kažem, ravnotežu, za stabilnost institucija. Zoran Đinđić izabran je za predsednika Vlade Republike Srbije 25. januara 2001. Istorija pamti malo premijera koji su se našli u sličnoj situaciji. Zemlja na kolenima, a očekivanja ogromna. Sve što je Zoran Đinđić nasledio od bivše vlasti, bili su isključivo problemi. U takvim okolnostima započinje modernizaciju Srbije. Bolje od ikog, Đinđić zna koliko ima malo i resursa i vremena. Znači smo državu koja nije ujedinjena nacijama. Država koja nije nigde. Država gde je plata 3 marke. Gde su penzije 2 marke i kasni se godinu dana. Gde se ne isplaćuju dečiji dodaci. Gde imate bezbednosne strukture koje su po pravilu autoritarne. Gde imate ogroman uticaj ruske službe. Gde imate tajkune i kriminalne krugove koje su po pravilu na strani desničarskih organizacija. Istovremeno imaš pobunu na jugu Srbije, istovremeno imaš otvoreno pitanje Kosova, naravno, granice sa Hrvatskom, izbeglica. Znači, ne postoji nešto što nije bilo problem. Imate jedno društvo u kome 67% ljudi misli da je demokratija suvišna. Po životnom standardu i kupovnoj moći našeg stanovništva, po stepenu zaposlenosti naših građana, po stanju i starosti naše tehnologije i saobraćajne infrastrukture, po zaduženosti naših preduzeća prema inostranstvu, međusobno prema bankama, po stepenu zaduženosti naše zemlje u celini, po stepenu bezbednosti naših domova, naših kuća, naših granica. Mi smo danas daleko od onoga što želimo i što zamišljamo pod pojmom jedne moderne i efikasne srpske države. Najveću cenu ratova i izolacije oborenog režima platili su najugroženiji. Ja moram da kažem da ono što je okosnica sistema, to su centri za socijalni rad, da je tu takođe bilo jako puno. Prvo su ljudi napuštali centre, plate su bile izuzetno male. Drugo, vaša uloga je da ste socijalni radnik i da treba da pomognete ljudima, a vi nemate s čim da im pomognete, dajete im 2-3 meseca samo pomoć umesto 12 meseci. Da, država bila koja je bila raspadnuta, tu se maltene, nismo imali da li ćemo imamo dovoljno nafte i svega da održimo struju. Mislim, taj sistem je bio pred raspadom, da je potrebao to još mesec dana, ne bi struja bilo u gradu Beogradu. Vladu čini 18 partija. Većina čak i ne prelazi cenzus.
Đinđić je svestan da mnogi ministri iz stranačkih struktura nisu dorasli zadacima koje stavlja pred njih. A zašto su ovi kadrovi ovde, a zašto su onde, a zašto, zašto ste ove stavili ovamo, ove onamo? On je odgovarao, jednom trenutku se iznervirao, podigao je glas i rekao mi je, nemam ja NBA ligu, ženo, jel razumeš? Zoran je tu izveo jednu ozbiljnu bravuru da drži 18 loptica u vazduhu. Napravio ekspert, takozvani ekspertski tim vlade u koji su ušli pojedinci koji su ili bili u strankama ili nisu bili u strankama i to je pre svega ovaj ekonomski deo vlade bio. Izabro je mene koja sam u krajnjem govorila 2-3 godine protiv njega na svakom glavnom odboru. Da ću da kažem na svakoj sednici vlade, ako imam, ako sam protiv, da ću da kažem da sam protiv. I dao im neku autonomiju da mogu da kreiraju nekakve reforme koje su bile neophodne, su brzo došle. I fiskalnog sistema, i sistema socijalne zaštite, i da se bez penzije obezbede na vreme, i početak privatizacije, odnosno donošenje zakona o privatizaciji i tim stvarima, formiranje agencija za to i tako dalje, tako dalje. On je zaista radio od ujutru do uveče, kao da je slutio da nema mnogo vremena, pokušavao je sve njih svojom energijom da zarazi, stalno je držao pridike svakom od njih, bez obzira što su bili lideri kao i on. On svoje saradnike nije hvalio, kad ide sve dobro, kad rade, onda je to u redu, kad ne ide, onda naravno zna i da vrlo to slikovito svakom da kaže. Ali ne u smislu da ih omalovažava, nego u smislu da ih unapredi? Nerad, nedisciplina, haos, lenjost, to stvarno nije podnosio. Možete da budete neraspoloženi pre dok ne dođe, može da bude, ne znam, onako jao neki problem je koji treba da se reši, kako će reagovati i tako, znači ono, neku imate malu mučninu. Međutim, kad se on pojavi, to je, osjećaj je kao jedna energetska lopta, ne mogu da kažem bomba jer nije razorna, zaista nikad bila, znači uvek je nešto što samo ovako prođe po vas, pored vas i podigne vas. Međutim, političke razlike i partijski interesi slabe vladajuću koaliciju. Počinje raslojavanje u DOS-u, počinju borbe u DOS-u i čak primećujem fenomen, sve manje i manje ljudi je govorilo da je glasalo za DOS. Bilo je dve dominantne političke organizacije, DS i DSS. To je konačno iscrpelo ogromnu količinu energije, ali i poverenja građana koji su očekivali da sve to bude koherentnije, konzistentnije, da sve to bude održivije. U početku je sve bilo med i mleko, ali jako kratko je trajalo. Za razliku od nekih drugih država u okruženju, gde je taj period ushićenosti dobijanjem države. Jer Srbi su, i Srbija zapravo, je jedina se osetila gubitničkom posle svih tih promena. Đinđić i njegovu vladu opterećuje Miloševićevo nasleđe. Najveći izazov je zahtev Haškog tribunala za izručenje bivšeg predsednika Srbije i Savezne republike Jugoslavije. Indirektni pritisak je ogroman i mi ga svakodnevno osjećamo kao alternativu. Ili ćete raditi ono što politički govorite, a to znači poštovat ćete demokratske procedure, sarađivat ćete sa međunarodnim institucijama, ili ćete na sporedni kolosek biti premešteni. Pazite, mi smo bili tad pod vrlo teškim pritiskom. Ja to znam, bio sam u inostranstvu na dužnosti i znam kako je to izgledalo. Kako su nas pritiskali, davali rokove i tako. Ja sam Nemanja Kolesar, potparol predsednika vlade. Ovom prilikom bih hteo da vas obavestim da je bivši predsednik vlade, predsednik Savezne republike Jugoslavije, Slobodan Milošević, predat organima Međunarodnog tribunala za krivične zločine, za krivična dela u Hagu. Toliko. Milošević je izručen Hagu 28. juna 2001. godine. I onako loši odnosi Đinđića i Koštunice dodatno se produbljuju. Šta god da je Milošević bio, a on je bio po meni katastrofa za Srbiju. Nikad za naših života, za života naše dece, neće se oprati ta ljaga koju je on naneo, predstavio Srbima u svetu. Znajući sve to, opet slika kad on baš na Vidovdan biva tako sproveden i danas negde
negde pulsira u svesti birača. Iz arsenala Miloševićeve politike, koja je bila zaista pogubna po državu i narod, sada su preuzeti i oživljeni upravo njeni najnedemokratski elementi. Bezakonje i povlačenje ishitrenih i ponižavajućih poteza koje niko u međunarodnoj zajednici nije ni tražio, bar ne izričito. Koštunica nije bio protiv izručenja Miloševića, naprotiv, bio je za to, ali je insistirao da se donese zakon kako bi to bilo u okvirima zakona. Ja sam ovdje u Koštunici u ponedeljak rekao da, znači, kada je prelamalo se pitanje da li će Sjedinjene Države, Japan i neke druge zemlje učestvovati na donatorskoj konferenciji, da ako Ustavni sud poništi odluku Savezne vlade, da postoje dve opcije. Jedna je da ja podnesem ostavku i da napustim mesto u Republičkoj vladi, jer ne mogu da nosim odgovornost za sudbinu ove zemlje. I druga je da mi delujemo kao vlada, to znači da preuzmemo ingerencije saradnje na Republičku vladu u skladu sa određenim ustavnim ovlašćenjima koje Ustav Srbije pruža. Međunarodno pravo je jače od domaćeg prava i drugo, Milošević je izručio trojicu ili četvoricu 97. i 98. Po propisima koji su bili definisani za saradnju sa Haškim tribunalom. Prema tome, ništa protivzakonito nije urađeno. Tada je krenula potpuna demonizacija Đinđića. Onda je postao proklet. I crkva, i ta vojska, i čitao to blato, mislim, koje iz ostataka Miloševićevog režima i oni koji su se nakalemili na sve to sa tim užasnim tabloidima, od tog trenutka je bio demonizovan. Ajde da se sjetimo ocjena koje su iz reda srpske intelektualne elite izricane o Zoranu. Prepoznaćete vjerovatno ocjenu da nije ni Milošević, ni Šešelj, ni bilo ko drugi problem Srbije, nego da najveći problem Srbije je Zoran Đinđić. Saradnja sa Haškim sudom je izgovor za ogromnu krizu s kojom će se Đinđić suočiti. Reč je o oružanoj pobuni jedinice za specijalne operacije. Crvene beretke blokiraju put kod Kule i potom autoput u Beogradu. Mi u operativi službe smo znali za JSO, ali to je bila tamo neka jedinica koja je bila na ratištima, koja ima svoje sedište u Kuli. Kontakt sa JSO-om je bio kontakt rukovodstva i možda dvoje ili troje ljudi iz vrha službe. Za nas ostale to bila tamo neka jedinica kao što su Kobre ili kao što je žandarmerija ili bilo koja druga jedinica s kojom nemamo dodira. Oni su se zbog toga što nas nisu pobili 5. oktobra osjetili kao neka vrsta poverilaca nove vlasti, kao neko ko s pravom može da očekuje da im se toleriše sve i svašta. Pravi razlog oružane pobune JSO-a je oslobađanje iz pritvora Dušana Spasojevića i ekipe zbog otmice biznismena Miroslava Miškovića. Zahvaljujući partnerstvu sa Legijom, oni su najmoćnija mafijaška grupa u regionu. Zajedno učestvuju u likvidacijama, švercu droge, otmicama. Legija od tih para, to smo tek posle ustanovili, pola para onda bio za sebe. I od nas su oni tada dobili strahovitu snagu da je Legija sa svojom jedinicom, delom jedinice, nije cela jedinica, da su ojačali i da su bili mnogo jaki. Đinđić je u Vašingtonu. Dok je JSO van državnog sistema, srpski premijer se susreće sa Džordžom Bušem. Taj razgovor je počeo tako što je Bush ušao i rekao da pozdravi najhrabrije političare na svetu. Zoran je rekao, ne, vi ste najhrabriji, to je bilo posle 11. septembra, naravno. Vi ste najhrabriji političar na svetu. On rekao, ajde napravimo kompromis, nas dvojica smo najhrabriji političari na svetu i tako su onda seli i počeli da razgovaraju. On kad je došao iz Vašingtona, sačekali su ga njegovi saradnici, dali mu izveštaj kakvo je stanje i on je prvo bio jako nezadovoljan. Bio je zabrinut zato što je shvatio da stvari nisu dobre. Sedi tu ministar unutrašnjih poslova, sede još neki ljudi sa vrha policije. Pa koje možemo da ih, da ih pohapsimo, da pa kao nismo sigurni, nezgodno je. Ne. Onda se pita opet guri žandarmerije, pa kaže kako da hapsi moji ljudi, njegovi ljudi su I onda kaže, znači šta je ostalo, da odem ja tamo.
to je jedno što... I tako je otišao. Posle smo taj dan uveče krenuli za... za Kulu. U vozilu smo bili šef obezbeđenja, njegov Milan Merović, Zoran, Čeda Jovanović i ja. Naravno, pratnja je bila iza nas. Došli smo do Kule. Čuvar je rekao, odnosno stražar je rekao da predsednik vlade može da uđe sa pratnjom, da gospodin Jovanović ne može da uđe. U pregovorima sa pobunjenicima Đinđić nema mnogo izbora. Koštunica je praktično ponovio reči kojim je Legija opravdavao pobunu. Nemaju druge uniforme osim one koje imaju. Lekar ima svoju uniformu, neko drugi ima svoju odeću. Oni su se pojavili onome što je njihova radna i svakodnevna odeća. Ne znam koliko je to trajalo, ali dosta je trajalo. U jednom momentu, kad smo krenuli nazad, po ono što se dešavalo u kolima, shvatio sam da situacija nije dobra. Znači, Zoran mislim da nije progovorio jednu reč do Beograda. Jedna od posledica pregovora je imenovanje Milorada Bracanovića za zamenika direktora BIA. Bracanovićev dolazak u službu je podrazumevao da je jedinica i sve što se vezuje za jedinicu pod nekom vrstom zaštite. Da se slučajno ne nađu na merama, da se slučajno neko ne bavi operativno njihovom nekom aktivnošću. Za to je postojala i jedno sadejstvo nekih političkih krila i jedne i druge strane i to je Srbija je postajala sve više zemlja poput Kolumbije. U toku pobune Crvenih beretki Đinđić shvata da se suočava sa srcem tame Miloševićevog režima. I on mi je rekao, osjećam se kao čovek koji je na smrt bolestan, koji je osuđen na smrt i sad sam slobodan. Sad mogu da radim šta mislim da treba da se nabaziram. Ja sam rekao, nemoj tako da pričaš, evo sad si ti premijer, nemoj tako to da gledaš. On rekao, ne. Mislim da ga to raspoloženje kasnije prošlo, ali u tom momentu se osjećao tako. Bio je pomiren sa sudbinom da mu nema spasa. Optimizam iz prvih meseci 5. oktobra nestaje. Đinđićev rejting sve više pada. Oko Haga je on imao vrlo tvrd otpor populacije. Jer dosta je to uspešno pripisano njemu da je on sarađuje sa Hagom po svaku cenu. Nemojmo zaboraviti da je veliki broj građana za DOS glasao ne zato što je Milošević ratovao, nego zato što je izgubio ratove. Tek ovih dana sam doznao jedan podatak, a to je da su košarkaši Srbije, su tada valjda još Savezne republike Jugoslavije, 2002. kad su se vratili iz Atene, odbili ići na prijem koji je Zoran Đinđić pripremio njima u čast. To ne govori toliko o košarkašima, koliko o mentalitetu kojemu su oni podlegli. Razočaranje vlada i zbog izostanka radikalnog obračuna sa Miloševićevim nasleđem. To smo razgovarali negde, čini se pred kraj 2001. godine. Ja ga pitam, Zorane, pil te sramota? Pa čega kad je slobodan? Pa šta smo ljudima obećavali? Sećaš se kad smo bili, recimo, ne znam u kom mestu, bejaše tamo, pun barkon, puna sala, a ti kažeš ovako će biti puni zatvor i kriminalaca. Niko nije u zatvoru. Pa kaže, da ti misliš da mi vladamo? Sukobi u DOS-u dodatno sve otežavaju, a posebno politički sukob Đinđića i Koštunice. Prvo, svaki sukob, kad su slične političke opcije, on se odražava loše po obe. Dakle, jedni i drugi su trasirali put u gubitnički trajektoriju kada su počeli međusobni sukobi. Oni su jedan i drugi imali jedno okruženje koje je bilo, po mom danas najboljem uverenju, to je nedokazivo i nikad to neću moći da argumentujem, da dokažem, ali oni su bili okruženi ljudima iz službe. Ljudima koje je služba podmetnula i kod jednog i kod drugog, koji su sistematski podrivali njihov odnos, prenoseći abrove, spletke, podmećući lažne informacije, trujući tu atmosferu među njima dvojicom. Ipak, najteži Đinđićev problem predstavljaju ogromna očekivanja građana posle 5. oktobra. Ja sam dosta vremena ovih proteklih mesec dana proveo razgovarajući sa sindikatima raznim i moram da vam kažem, imao sam jednom slučaj da je došao predstavnik sindikata pijan.
imao sam drugi slučaj da je on na konferenciji za štampu koju je održao odmah posle rekao suprotno ono nego što sam ja rekao na sastanku. Ja sam rekao bit će treći operator, on izašao i rekao neće biti treći operator, dogovorili smo se sada. Tako da mislim da je u tom sindikalnom svetu mora malo nekog reda da dođe. I našao se pod unakrsnom paljbom svih. A našao se pod unakrsnom paljbom jer nije hteo da recimo kao Vučić medije potčini, nije hteo da ih kupi, nije hteo da ih guši. Bili smo isto oštri i kritični kao i pre, možda čak i više zbog toga što je sada to bila vlast i to je bila ona vlast koju smo bolje poznavali nego što smo ranije poznavali u prethodnom vlasti. Sve vreme dok sam bila urednica sve te godine, dok nikada, apsolutno nikada mi nije nazvala na telefon da nešto traži ili da nešto komentariše vezano za naš program, apsolutno. Nije postojala ideja o tako nečem. Kod Đinđića toga nije bilo, on je najmanje profitirao od vlasti. Dakle, on je došao do toga da stranka nije išla preko 24. To je nekakav rejting, čak je imala 16, 17, 18 u vreme kad je bila na vlasti. Inače, najgora medijska promocija neke srpske vlade od cara Lazara do današnjih dana je bila u to vreme. U decembru 2002. godine sedeli on i ja jedno, boga mi sat vremena, i, znači, izbori su 2004. Mi gubimo te izbore, zato što svaka nova reformska vlast koja dosadno sprovodi reforme i tranziciju gubi prve izbore zato što to što radi nije popularno. Ajde onda u 2003. da završimo sve teške poslove. Da nas ne sačekaju još gori, još veći kroz par godina kad se možda ili verovatno vratimo na vlast ponovo. I to su Kosovo, Crna Gora, kriminal. Krajem 2002. Đinđić pokreće inicijativu za rešavanje kosovskog problema. On hoće da jednom budemo proaktivni, a ne samo reaktivni. Ja to pozdravljam i oduševljavam se time. Na što on kaže, Slobodane, ne možemo više svoje nacionalne interese da zavijamo oblande demokratije. Ja sam bio zapanjen. Zoran Đinđić je pred kraj života postao izuzetno nacionalno odgovoran čovjek i polagano se razvijao od jednog dobrog političara ka državniku. On je pisao svim ovim premijerima vodećih ovih zapadnih, kako ih mi zovemo, sila, Nemcima, Francuzima, Britancima i Bushu, Amerikancima. On je u stvari nudio da se počne se razgovara o Kosovu, da se to pitanje nekako reši i žurilo mu se u tome. Dok sam ja tu, hoću da rešimo pitanje Kosova. Oni su tražili da se dobije na vremenu, da prođe još 5-6 godina, pa da se onda rešava status Kosova. A on kaže, vidite, vi hoćete da ugasimo svetlo i da tih 5 godina budemo u mraku. I da u tom mraku svašta jedno drugome kažemo i pričamo i svašta se dešava. I da onda vi za 5 godina upalite svetlo. I kad upalite svetlo, mi onda shvatimo da više mi nemamo ni Kosova, ni Srbe na Kosovu, da nemamo nikoga. Ne. Ja hoću da svetlo sada obasija tamo srpsku zajednicu koja je mnogobrojna i koja želi da živi normalno u dobroj saradnji sa Albancima, ali da ima svoju državu Srbiju. Đinđićeva inicijativa ne nailazi na odjek u međunarodnoj zajednici. Tu ga je napustio realizam iz sledećeg razloga što su ostali videli da on žonglira s 18 stranaka, da ima nategnute odnose relativno s Crna Gora, Srbija, da sa Koštunicom koja je najpopularnije ne stoji, najbolje odnosno uopšte, i da za bilo koju veliku spoljno političku inicijativu je potrebna jedna jaka podrška kod kuće ili jedna koalicija koja je dovoljno velika i dovoljno jaka da ide tim putem koje je on predlagao u tom pismu. Na sve ovo nadovezuje se izazov budućih odnosa Srbije i Crne Gore. Podrazumijevalo se da mi imamo česte razgovore, da česte konsultacije obavljamo. Tu smo najčešće dolazili do ovih rasprava o ispravnosti mog insistiranja na obnovi crnogorske nezavisnosti, jer je on sa svojim pragmatičnim duhom vjerovao da brzina evropskih integracija je presudno važna i da je prosto u nesaglasju sa tim sada se baviti preuređenjem međusobnih odnosa. Moje iskustvo me upućivalo na oprez. Prosto znao sam koliko je tu istorijskog nasleđa, koliko je tu nerazumijevanja zbog ogromne disproporcije. Delo je da od sporazuma sa Crnom Gorom nema ništa. Tek u finalnim pregovorima uz pomoć Javiera Solane
dolazi do kompromisa. Savezna Republika Jugoslavija transformiše se u državnu zajednicu Srbija i Crna Gora. Javier Solana je bio tu i bio je jako nezadovoljan, gunđao je, a uglavnom je nosio žal na mene. I Zoran je s punim povjerenjem se okrenuo meni i rekao: kako ti misliš da to treba da glasi? I onda sam ja uzeo da formulišem, a Zoran je kucao na svom personalnom računaru. Tako da smo došli do formulacije oko koje smo nas dvojica bili saglasni. Ta je formulacija ugrađena u Beogradski sporazum. To je dovelo do obrta da se Beogradski sporazum negdje ujutru, recimo oko 10 ili 11 sati u Palati Federacije potpiše, koji je očuvao dobru atmosferu između Srbije i Crne Gore. Treći i najteži posao Zorana Đinđića je obračun sa organizovanim kriminalom. Ali da bi mogao da krene u borbu protiv mafije, premijer mora da osposobi institucije i službe bezbednosti razorene decenijskom zloupotrebom. Pripadnici BIA Živaljević i Miša Milićević odlaze krajem 2002. na sastanak u Đinđićev kabinet. On je rekao: pronađite mi dva čoveka iz službe koji je dobro poznaju, a koji ne poznaju ni jednog kriminalca. Miša i ja smo ispunjavali taj skromni uslov. Dočekao nas je s jednom rečenicom koja mi onako ostala u sećanju. Momci, služba je trenutno na ocjeni -10. Dođite do nule i ja ću biti zadovoljan. Pre imenovanja sličan razgovor sa premijerom vodi i Bora Banjac. Normalno, imao sam to ovlašćenje da biram saradnike i formiran je jedan tim od nas, desetak čini mi se, da radimo povodom svih ovih naših operativnih saznanja koje smo imali za zemunski klan. Po početku je postojala jedna suzdržanost od strane kolega iz MUP-a, dok se nismo malo bolje upoznali. Oni su imali loše iskustvo sa Brcanovićem, negde je ta njihova opreznost bila opravdana, ali vremenom smo se bolje upoznali, negde su oni prepoznali našu dobru volju. Zemunski klan i Legija prethodno su pokušali da likvidiraju bivšeg mentora Ljubišu Buhu Čumeta. On je sada spreman da svedoči protiv njih, ako preživi. U podzemlju nudili su 500.000 evra za informaciju gde se Čume nalazi. Ambasador Savezne Republike Jugoslavije u Londonu, Vladeta Janković, razgovara sa Koštunicom u januaru 2003. o ratu koji Đinđić vodi protiv mafije. To je bio onaj trenutak velike napetosti kada se u Zemunu, tamo ono neko skladište, je odletelo u vazduh, gde su se bili osilili ovi razbojnici iz klana iz Šilerove, s kojima je Đinđić vodio ozbiljan rat ili ozbiljnu borbu. Ja sam tad video Koštunicu u Beogradu, četiri oka smo razgovarali i ja sam ga pitao: pa što ne daš vojsku? I on je bio kao predsednik Republike komandant. Da, on kaže, nije mi tražio. Nešto kasnije, Janković na aerodromu u Londonu dočekuje Đinđića, koji se iz Brazila vraća u Beograd. Ja sam tad sa Đinđićem stao na stranu i rekao mu ovo, preneo mu ovo što je Koštunica rekao: nisi tražio. Što mu ne tražiš? On je ovako ućutao i rekao: razmisliću. I još mi je rekao, to je posljednje što mi je rekao: javi mi se kad dođeš u Beograd. Očevidno nije tražio vojsko od Koštunice. I tu je bilo nešto što je opet, ako mogu kažem, karakterizacija njegova. On je bio jako siguran u sebe. Spasojević i Legija znaju da im je Đinđić glavni neprijatelj. Na autoputu kroz Beograd nameravaju da insceniraju sudar kako bi njihovi ljudi mogli da otvore vatru na vozilo sa premijerom. Krećemo za aerodrom trasom koju smo u tom momentu usaglasili sa policijom. Vozili smo nekim normalnom brzinom od 140-150 km na sat. Dok Đinđić na zadnjem sedištu čita novine, Bjelić primećuje kamion koji se uključuje iz zaustavne trake. Za volanom kamiona je Dejan Milenković Bagzi, član zemunskog klana. Vozilo je naglo skrenulo levo. Ja sam neki manevar izveo koji vjerojatno nikad u životu više ne bih mogao da ponovim. I uspio sam da izbegnem vozilo tako što sam prikočio i krenuo u desnu stranu, da kažem malo te skoro u kontra stranu krenuo vozilo. On nas je promašio. Pogledao sam tada kroz levo staklo vozača. Bagzi u tom momentu, znači široko razrogačenih očiju, kad sam ga ja pogledao kroz levo staklo, bio ozbiljno uplašen. Zoran je u tom momentu cimno i pogledao šta se dešava i još me pitao: e, pitao šta se dešava? Otprilike, šta je ovaj ludak pokušao da uči da vozi
na autoputu. Ja sam rekao, ne, ovaj čovjek je pokušao namjerno da udari. Bagzi je priveden na autoputu. Ja izlećem iz kancelarije, uzimam ključeve svog automobila, zatičem dvojicu kolega koji piju kafu sa sekretaricom, kažem, trk tamo, pokušajte da locirate gde će otići, o čemu se dešava, čujemo se usput. Ovaj, jel mi je umeđu vremenu javljeno da je on priveden u saobraćajnu policiju na autoputu kod Laste. Ljudi službe zatiču Bagzija na bankini kako sedi i čeka taksi. On je bio pušten nakon davanja te besmislene izjave o saobraćajnom prekršaju. Oni ga zatiču tu, lišavaju ga slobode. Molimo bukvalno tužioca da ga zatvore vaka 3-4 dana dok vidimo te bazne stanice, da vidimo komunikaciju koja je bila, da vidimo dakle taj kamion, ko je taj kamion kupio. Daje on je njemu neki pritvor do 3-4 dana i na volšivan način donose rešenje da se on pusti iz CZ-a. Sistem obezbeđenja ličnog je bio nešto pojačan. Što se tiče ostalih stvari, ja moram da priznam da ja nisam primetio drugačije nešto. Sistem obezbeđenja koji je nekada postoji u resoru državne bezbednosti od 2002. godine, obezbeđenja funkcionera, obezbeđenja štićenih ličnosti, cela ta uprava, šesta uprava naša je premeštena u MUP. Formirana je peta uprava MUP-a, čiji je posao bio obezbeđenje političara. Otišao sam kod njega odmah, još je bio na štakama i on kaže, Boga mi, ono nije bilo baš tako naivno. Pa kaže, evo, sinoć bi bili sestra i zet i ostali negdje do 11:30 u Užičke gore u rezidenciji. I izlaze i idu kući. Aj, zdravo, vidimo se. I posle 3 minuta se vraća zet, kaže, ne možemo da izađemo, ovaj policajac što je u onoj kućici pred izlaza se uspava. Otišao sam kod njega u Užičku, u rezidenciju, tamo smo sedeli i onda me on pozvao da dođem u kuhinju, pustio česmu i opet počeo nešto da mi priča. I ja ga pitam, Zorane, pa jel mora sad opet česma? Kaže on, mora. Lege i Spasović pripremaju novi atentat. Ovog puta snajperom. Izvršilac će biti oficer JSO-a Zvezdan Jovanović. Policija se sprema da udari na zemunski klan. Hapšenje se planira za 14. mart 2003. A mi smo čekali moment, jer je bilo suđenje za Optricu Miškovića. Oni su na svako suđenje odazivali. I napravili smo dobar plan da ih pokupimo, bukvalno sa suđenja. A imali smo Čumetovu izjavu koju je dao kod specijalnog tužioca i tako je bio dogovor da ih zatvorimo, da vidimo šta nam valja činiti posle. Policija gubi nadzor nad članovima zemunskog klana. Bora Banjac 11. marta 2003. odlazi na sastanak u BIA. Ja kažem, ljudi, ja imam neki strašan predoći da će se nešto desiti. A mi već 5 dana nemamo na merama nikoga od njih. Niko se od njih ne pojavljuje da bilo kakav glas daje. Čak ni Dušan Stasović koji u to vreme imao neku svoju devojčicu, ni njega nema. Zoran Đinđić 12. marta 2003. ne planira da ide u vladu Srbije. Zvao sam Biljanu da ga pitam kad će da dođe i ona je rekla on danas neće dolaziti. Zašto? Zato što ga jako boli noga, juče je preforsirao i rekao je da danas neće dolaziti. Ja sam rekao u redu. On je taj dan kasnio. To nije bilo uobičajeno za njega, ali kasnio polasku. Sećam se da ga ispratila njegova supruga Ružica. Nije bio nešto raspoložen uopšte da ide taj dan. Mislim da ga je mnogo bolela noga taj dan. Imao je zakazan savet za borbu protiv korupcije. Zbog te povrede već je jednom odložio. I dolazila je ministarka inostranih poslova Švedske. I to je hteo da se vidi sa njom. E, onda bi me zvala posle sat vremena i rekla ipak će doći. A kad već dolazi, hoće s ovom da se vidi. Stigli smo u roku od nekoliko 7-8 minuta u vladu, znači krenuli smo u 12.32, kasnije 2 minuta u polasku. Stigli smo u vladu u 12.40. Zoran je izašao, kao i obično, iz kola. Milan sa njim, koji mu otvorio vrata, krenuo je ka ulazku broj 5, vrata su bila zatvorena,
što nije bila ubačena. Nešto je kao lupilo. To su dva neka, kao da su neke dve cigle pale. Pošto sam bio u vojsci, ja sam tačno osetio da to nije petarda. Pogledao sam kroz zadnja stakla, video sam da je Zoran pao u zgradu vlade, ostale su noge napolju da se vide. Onda je kao neka, samo mala neka tišina bila i čula sam uz hodnik da neko trči. Ja sam istočio iz kola, bio sam neko koje, prišao sam u prvi, okrenuo sam ga. Posle su pritrčali ljudi iz zgrade. Podigli smo ga 3-4 stepenika unutra. Neko je utrčao od obezbeđenja, počeo da trči kroz hodnik da viče svi na zemlju. Pucaju na vladu. On je rekao, pucali su na šefa. Srka, šta pričate? Svi smo legli na pod. U tom momentu kad sam ga okrenuo, kao da je pogled tu završao. Bile su mu blago otvorene oči, koje su zatvorene. To nije bio trenutak života, to je bio kraj. Onda Bilja ustala, otišla, ja sam pošao za njom. I dole u vratima vlade je ležao Zoran nepomično. Bilja rekla, ma to su ga samo zakrčili. Sada kad vratim sliku, znači, ja sam videla da leži, ali ja to nisam mogla da prihvatim. Ja sam gledala, ne, rekao, to je nemoguće. U tom trenutku osjeća se kao da je sve nestalo, kao da je propao svet, kao da više ništa ne postoji. Đinđić i njegov ranjeni telohranitelj prebačeni su u urgentni centar. Tad sam ušao u prostoriju gde su leželi jedan pored drugog, Milan i Zoran. Milan je obilno krvario. Bio je, ali je bio svestan, držao je samo Zorana za ruku. I onda su u tom trenutku iz jedne ordinacije u drugu, na kolicima, na nosilima, provezli Zorana, još mu nisu bili stavili čaršava preko glave i to je poslednji put kad sam ga vidio. Čekala sam da bilo kakvu vest, ne znam, nadala sam se i onda je u pola dva, ne znam, neko došao i samo je onako lupio, mislim, znači od tuge jada i lupio sto i znala sam da smo ga izgubili. Ono što se sjećam, to je samo zagrade sa Biljan. Mislim da smo tada izgubili ceo naš svet. Eto, to se sjećam. Tog dana kada je Zoran ubijen, ja sam krenuo za Beograd. Već sam ušao, bio u avion na Podgoričkom aerodromu, kada mi je stigla SMS poruka da je Zoran ranjen tada, u tom trenutku. Skupilo su se i policije i raznih funkcionera stranačkih. Zoran Živković je bio najprisebniji. Rekao je, to je tako kako je večeras sastanak u Demokratskoj stranci, članova stranke, odnosno funkcionera. Moramo da donesemo hitnu odluku. Odlučio sam se da odem u vladu Srbije. Otišao sam sa aerodroma tamo. Zatekao, naravno, poznata lica, poznate ljude. Sve najcrnije misli vam u tom trenutku prolazi kroz glavu. Ne samo šta će se događati sa Srbijom, nego šta će se događati sa svima nama. Da li ova smrt znači da ćemo
i ovu istorijsku šansu propustiti kao mnoge šanse koje smo kao države i društva kroz istoriju propustili. Ružica je sedela na trosedu onako kao mumija. Ja sam sedela ovako i gledala u nju. Neka žena je sedela u fotelji. Ja sam pogledala, to je bila Mila, Zoranova majka. Ubistvom Zorana Đinđića Srbija je faktički obezglavljena. Uvedeno je vanredno stanje i započeta policijska akcija Sablja. Za novog premijera Srbije izabran je Zoran Živković. Zemunski klan je razbijen. Spasojević i Luković ubijeni su prilikom hapšenja. Legija se predao posle godinu dana skrivanja. Bez otpora je uhapšen i čovek koji je ubio Zorana Đinđića, Zvezdan Jovanović. Crvene beretke su raspuštene. Šta su atentatori želeli da postignu? Pad Đinđićeve vlade. Restauraciju režima nalik na Miloševićev. Nešto treće. Mnogi veruju da pravi odgovor do danas nije dat. No, moram reći da su naredni dani, kada je uvedeno izvanredno stanje, bili možda najbolji dani u novijoj historiji Srbije. Sahrana Zorana Đinđića trenutak je istinske nacionalne katarze. Raspoloženje javnog mnjenja se menja iz osnova. U trenutku smrti on je imao, evo to što se sećamo, imao 24% pozitivnog tog pozitivnog stava o njemu. 24% su mislili da je izvanredan ili dobar. To je narasto na 75% neposredno posle ubistva. Dakle, sa 24 na 75 je skočio, što je fantastično, i dan danas kad proverimo tu i tamo, nema ispod 50. Otvara se pitanje odgovornosti. Zašto atentat nije sprečen? Mere su podignute, ali nažalost vrši se renoviranje zgrade vlade u Nemanjini. Tamo ima jedan atrijum gde se ranije ulazilo kolima, to se uđe praktično kao garaž, kao bunker. Izgleda uđete unutra, sa svih strana su zidovi, unutrašnji zidovi vlade, tako da niko ne vidi, osim oni koji su u vladi, ko ulazi kad izlazi, a i oni ne moraju to da vide. U tom trenutku se tamo baš radila fasada, pa su i s polja isto, pa su zbog toga bile isključene kamere. Bilo, to je propust, to nije namera. Jedinica specijalne operacije tada morala biti pod kontrolom državne vlasti, koju je nominalno predstavljao Zoran Đinđić. Ja sam bio taj koji sam doveden tu upravo da pokarsim tu bagru i da im dokažem ta sva zlodela koja su činili u Srbiji. Na kraju oni su ubili meni premijera moje države. Bilo da su bili u jedinicama specijalne operacije, bilo da su bili u Zemunskom klanu, oni su bili navezani na bezbjednostne agencije. Mislim da ta priča o odgovornosti koju mi svakako imamo, svi mi koji smo radili u bezbednostnom sektoru, nezavisno od toga ko je zašto bio zadužen, mislim da tu priču ne treba i da to pitanje ne treba zaustaviti na tome. Mislim da je važnije od toga ko je napravio politički kišobran tom klanu, da on bude nedodirljiv. Da li je reč o eventualnoj zaveri? Da li je reč o stvaranju društvene klime koja je omogućila atentat na Đinđića? U prvi mah delo je da će se politička pozadina atentata tražiti među radikalima i drugim nosiocima Miloševićevog režima. I Vučić me nazvao telefonom. Rida, kaže, vi ćete nas hapsiti potpuno u strahu i u panici. Zašto bi hapsili političke protivnike, pobogu, hapsit će se kriminalci i ubice.
ubrzo pozadina atentata postaje deo političkog potkusurivanja. Čujemo relativizacije, čujemo čak teze kako su ga ubili iz nekakvih, da se zapravo radi o unutrašnjem obračunu kriminalnih klanova, a ne o političkom atentatu. Neki ljudi koji apsolutno nikakve veze sa Zoranom Đinđićem nisu imali, su želili u svakom slučaju da kroz glorifikaciju i uzdizanje Zorana Đinđića kao nedodirljivog jednostavno sebe projektuju. A oni koji su nastojali da ga satanizuju, oni su veoma često deo, u stvari, ovog tog političkog, političke pozadine. Dakle, mislim da iz okruženja i Srpske radikalne stranke i iz okruženja tadašnjeg predsjednika Republike i iz nekih ambasada, pretpostavljam, su stizali signali. Te insinuacije da bi Koštunica mogao biti iza toga su apsolutno besmislice. On nije imao tu nikakav, kako da kažem, razlog, a kamoli način da se u to upleće. Mislim, ako neko veruje u zakon i u princip zakona, to je Vojislav Koštunica. Eventualna politička pozadina atentata nikada nije razrešena. U tim interesnim borbama najveću cenu plaća sam Đinđić, njegova porodica i delo. Preseca se ove stvari, donosio je brzo odluke i nije stigao da se bavi svime s čime je trebao da se bavi, a najviše time da očuva se svoj život. On nikad nije odavao ono što u Americi jako insistirao, jedan od nas. On se uvek pokazivao da nije jedan od nas. Čini mi se da je on tu bio prvi koji onako jasno i glasno pokazivao, nisam jedan od vas. Ja radim više od vas. Ja se borim više od vas. Zoran Đinđić je inače. Možda na tom nekom dnevnom planu od danas za sutra pravio greške. Ali dugoročnije nikad. Ne smijemo dozvoliti da Zoranova žrtva bude uzaludna. To je nešto što nas mora opominjati i ja vjerujem da je to posebno iskušenje za današnju i za buduću Srbiju. Zoran Đinđić je istinski istorijska ličnost. On se u istoriji nije zatekao. On je istoriju stvarao. Zato su život i delo Zorana Đinđića neraskidivi deo Srbije. Zapravo, jedini pravi temelj na kome treba da počiva moderna, uređena evropska država. Imali ste vladu koja je odgovarala parlamentu. Imali ste pravosuđe koje je počelo ponovo da živi. Znate, mediji su bili slobodni. I to će se nastaviti i posle Đinđićevog ubistva. Ono što vidim kao trag njegove politike i njegovog delovanja, to je Srbija u Evropi. Ipak je to nesporno. Jel? Ipak je to put od kojeg, hvala Bogu, nismo odustali. To je bio najinteligentniji čovjek koga se bi u životu srela. I onda sam se uvek hvalila da možda ima mnogo moćnijih premijera, ali da ja imam najpametnijeg. Zoran Đinđić je obrazovano, energično, pristojno, lepo lice Srbije. Država gubi jednog vrlo sposobnog premijera, a moja generacija jednog od najbistrijih ljudi. Zahvaljujući Zoranu Đinđiću, ipak postoji kolektivna svest u Srbiji o tome da je promena moguća. Nismo ga slušali ili ga nismo čuli. I ogroman broj ljudi je podlegao propagandi. Te šta je ostalo posle Zorana Đinđića? Ostali su Jovana i Luka i Ružica. Ne pitaj šta tvoja zemlja može da uradi za tebe, nego pitaj šta ti možeš da uradiš za tvoju zemlju. Ja bih malo obrnuo
tu izreku i rekao bi, ne pitaj šta tvoja zemlja može da uradi za tebe, pitaj šta ti sam možeš da uradiš za sebe. A tvoja zemlja će ti pomoći, ali najpre ti sam sebi pomozi.